Dobro večer, dobri ljudi, dobrodošli. Emisija Pitam za druga na Red TV. Eto, prvog predloga ili ti highlighta za večeras. Predlog za one koji dođu pa posle kao, a šta je to highlight? Predlog za glasanje koje će se desiti kad odgledamo sva tri. I sve do kraja emisije na 0677-300-300. Inače, treba odmah da pozovete taj broj i da se prijavite za kviz. Ako želite da učestvujete i osvojite putovanjice neko lagano. Tako da eto. Jesi ispratila bar nešto, Ljubo, sad evo situaciju? Jeste vi, Šaj i ti ste bili u istoj sezoni ili niste? Jesmo, bili smo zajedno i na farmi pre nekoliko godina u četvorci i bili smo sad u dvojici zajedno. Znamo se i ovako prijatno, privatno. Pa i prijatno. Privatno se znamo, znam i njegovu Ivanu i u okej smo odnosima, ali ono što su naravno ljudi bili primetili jeste da se mi ne družimo nešto u realitiju, a to je iz razloga što ja vrlo konkretno i direktno saopštavam svima sve, pogotovo ljudima koje smatram za svoje poznanike, a on ne trpi kritiku. I onda smo ja i on svaki put ulazili u sukob, jer mu ja kažem, nemoj da radiš to i to, shvataš, nisi u pravu, ja ti kažem sa strane, jel te gledam, i onda se on naljuti. Mislim, ja stvarno sebe lišim svega nepotrebnog u realitiju, nerviranja ovog onoga. Kažem, brate, boli me uvo. Kradi ko što će, nisam ja anđeo čuvar, pa ne znam, idem kao skrećem ja pažnju nekom da ne pravi greške. Pravi, rekla sam ti šta i kako izgleda. To mislim baš na sezonu gde smo bili zajedno dvojku. Jer sam ja bila preko puta njega krevet, gde je on bio sa Draganom Mitar pored. Posle Dragana prešla kod mene, ja sam rekla, Bože, sačuj, ono kako ja vidim je katastrofa. Znači, to što ti ne vidiš, to je tvoja stvar. Njemu se to nije svidelo, posle jeste ispala katastrofa, ali nije poslušao. A ovo tek sad, mislim... Je li ovo, kada uporediš te dve situacije, koja je gora? Gde je prisnija? Prisnija mnogo sa Tarom. Mislim, pazi, sa Draganom svi... I Dragana kao Dragana je drugačija osoba od Tare. Znači, Dragana jasno stavlja do znanja da se ona zeza, da ona to tako voli, da ovo, da ono. Ne priča ni o kakvoj ljubavi, zaljubljenosti, glupostima, nekim porama. Nešto mi se čini da ona ni nešto kao ne pravi neke scene, ono. Ne, ne. Dragana je zezator. Mislim, ja sam okej i sa njom. I njoj sam tad rekla, tebi ovo ne trebalo je ona tad bila sa... sa svojim bivšim mužem, Siniš, ali kako se zvao, nije ni bitno. Ali ovo sa Tarom, ne 500 puta gore, i ozbiljnije i uvredljivije po one koji su napolju. Da. Znači, to je moje mišljenje. Inače, generalno izbegao, mene su zvali da dam komentar za to njihovo šta se dešava. Sam rekla, mislim, ni Šane komentariše mene, neću ni ja njega, nek radi šta hoće. Ali generalno, ako treba da prokomentarišem situaciju, situacija mi je bljak. Utoliko pre što poznajem i njegovu Ivanu, koja je stvarno jedna žena divna, vaspitana, koja gleda svoj posao, posvećena upravo tom poslu kojim se bavi, ne gura nos gde nije mesto, podržava ga u svemu. I onda sad jedna takva žena treba da gleda tako nešto. A jesi se možda čula s njom, ne? Ne, ne, nismo mi u takvoj odnosima. Ja sam nju upoznala kad sam jednom doputovala u Beograd na kratko, posle ove zadruge. I Šaj rekao, aj se vidimo svi zajedno da popijemo piće. I otišli smo u Ivanin salon, tamo posedeli, otišli posle nas troje zajedno do Meka. Malo popričali, znači tako je znam, nemam potrebu da se čujem sa njom, ali generalno ono što isto tako znam je da ima ljudi koji im ne misle dobro, a predstavljaju se kao prijatelji, jako su im blizu, oni to nisu videli ni Ivana, ni Ša, ta osoba će se jedna... Unutra ili napolju? Napolju. Napolju. Ta osoba će se jedna verovatno prepoznati, to je neko kome sam ja takođe sasula u facu sve što sam imala, pa se ta osoba naljutila. Znači, pretpostavljamo da je neko ko je bio takođe u realitiju. Pa jest, jest. Neko ko se oglašava takođe kao prijatelj. Niti je prijatelj Ivanin, jer ne možeš biti prijatelj žene čiji ti se muž sviđa, a ti to kriješ.
niti je prijatelj od ša. Brate, ja sam mora znam ko je. Da, stvarno nam reci ko je. Pa razmislite malo. Ja uvek... Šta razmislite? A nismo mi da smo toliko inteligentni. Pa ne dajem reklamu, ne dajem reklamu. Ne dam, ovo je Pink, ljudi. Znate vi koliko košta doći na Pink i ja da pričam malo Perfect Shape program, najjači program na svetu. Znači, mršavite 6 do 10 kila za mesec dana na zdrav način. Eto, to je reklama i ovo je Pink televizija. Ću ja da pričam o tamo nekoj budali, bre. Ma ne poda mi napamet. Ma ne poda mi napamet. Čekaj, Pavle, stavi mi sliku, onaj mim, ona žena s onim jednačinama, brate. Evo, da pozdravimo Gagišu frizera koji mi uvek pravi najlepšu kosu. Pusti regler! I sve mi reklamirala, bre, alo! Pojačaj muziku, pusti regler ove. Izvinite, molim vas. Bipuj ovo tamo, gde je ono? Ću ja da dajem reklamu nekima koji nisu uspeli da budu ovo. Dođemo do rešenja. To je žena koja se druži sa ša i ženom od ša. I njihova prijateljica. Dobra im prijateljica, a opet se loži na ša. Pa Sanja. Pišite. Ma kakve Sanja i Matora. Matora? Ne diraj mi Matora. Matora? Ne, ne, ne. Matora, 100%. Čekaj, znam ja kako ćemo rešimo. Imamo mi ljude. Mi imamo ljude, kralju. Mi imamo mrežu ljudi. Na red donja crta pitam za druga. Pišite nam o kome se radi. Sad će nama da stigne rešenje, bravo. Ajde da pogađamo, ajde. Pišite nam o kome se radi. Molim vas, stavit ćemo, sad ćemo staviti, kad budemo gledali. Svi znaju da ja uvek volim da dam neku zagonetku. Ja mnogo toga kažem, ali to treba razumeti. Ajde ovako, neka oni pogađaju, a ti ćeš nam na kraju reći ko je pogodio. Ja ću reći, ako je neko pogodio, ja ću reći. Dobro, da stavimo ovako, na storiju, odmah nakon onog storija, na kom, u stvari, pišite na onom storiju gdje postavljate ljubi pitanja. Rokajte tu o kome ona sad pričala i o kome se radi. Ušto sam lep. Inače ovdje je svetlo tope za slikanje. Da, da vidimo, da ispitamo. Da, jeste. E, dobro. Znači, otprilike smo ovo prokomentarisali, bit će još prilike da pričamo o njima. Da, bit će još da se komentariša ova tema. Ja bih da pregledamo i sljedeći highlight, jer ću forsirati highlight da ljudi nauče. Svataš? Naučili smo highlight u emisiji, pitam za druge. Ja to govorim, meni je to cool. Tako je, to je odlična priča. Pa, realno. Znači, gledamo sljedeći highlight, Paulo, Fran i sve ostalo. Šamar. Pominjali smo šamar. Šamar, realnost? Da. I to da vidiš kakav šamar. Ajde. Sad ćeš detaljno da ga vidiš iz par kadrova. Ajde, ajde. Idemo na highlight. Kralju. U čemu je problem? Da te pitam, u čemu je problem? Što dok ja nisam spomenuo pare, nisi rekao daš mi dati moj dio. Dok ja nisam spomenuo. Ja? Pa ti znaš da su to tvoje pare. Ja znam, ja ne znam ni gdje si ti stavila moje pare. Pa šta mene pitaš? A gdje da ih stavim? A gdje da stavim? Tu da ih ostavim. Gdje da ih bavaš sad? Žderi moj, ano, ajde, toliko si... Što glumiš ti? Odratno si prema meni. Što glumiš ti? Ja se trudim prema tebi koji idiot. Što glumiš ti? Što si ti sad napravio ovo? Šta? Što si ti sad razbio jaja? Što si ti sad frajer? Šta razbio si jaja? Odratno se ponašaš prema meni. Odratno. Ajde, gubi se. Odratno. Što se po mene brišeš, mamu ti je... Šta glumiš ti? Šta glumiš, pitam te? Kako se brišeš ti? Kako se brišeš ti? Kako se ti brišeš? Mater, gubi se je... Bog. Ode mi, ode mi! Je... Mater, p***ti je... Aj, gubi se. Gubi mi ćeš oči, je... Mater. Radi, ode bre. Pa ovo, pogledaj šta sam uradila! Jaja! Pa razbio jaja tu, debil bolesni! Šta? Šta glumiš? Šta glumiš? Ko je bacio to sad? Kom gađaš ti jeb... ti mater? Koga gađaš ti? Koga... Paula! Mamu ti jeb... Koga gađaš ti? Ajde smiri. Koga gađaš? Smiri se. Koga gađaš jeb... mater? Koga gađaš? Alo, alo, pomeri. Pić usprana. Pić usprana. Ne, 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 Uff.
Uf. Kakvi aplauzi. Ko na Nou Campu, matori. A? Mislim, svaka čast Franu, jer ono... Slušaj, zato treba pustiti bradu. Da. Kad ti neko lupi šamar, to amortizuje dosta. Da. Mislim, bar ovako ne pukne ovo. A i ne vidi se toliko kad pocrveni. To ti kažem, bar ne pukne ništa tako. To za mene. A šta ćeš onda i bradu na nos da pustiš, ako te neko... A, dobro, sad, Ljuboje, vidi, Ljuboje. Dobro, vidi, nije, mislim, mi se smijemo, sprdamo se, ali... Nije naivno, razumeš ono. Oni su... Kakvi su ti oni? Kako ti se oni čine? Pa nikako. Ništa, a? Iskreno rečeno, Paula jedino što je lepa devojka. Ovaj mali izgleda kao, ne daj Bože, ono iz nekih filmova o sotonama, sanđanama, čudovištima i ne znam. Mislim, zašto je on je zanimljiv? Opet kažem, zato što je drugačije od ostalih i te tetovaže po faci, glavi, a ima taj baby face. Da. Ali onaj koji radi sa ljudima vrlo jasno može da vidi da s tim dečkom nešto nije u redu. Izgleda kao onaj neki šamar, ovaj šaman. Ne, on meni izgleda baš onako kako je i sam sebe definisao kao jedan narkoman koji je uzimao sve i svašta. To mu se vidi u očima jer on nema definisani pogled. Mm-hmm. On ima taj neki, te neke lutajuće oči. Iz tuđe glave pogled. I ovaj, vidiš da jednostavno on je u nekom svom svetu. Ja ne volim takve ljude. Ne volim ljude koji dopuštaju ovako nešto sebi. Bez obzira što je to žensko i što ga je udarilo, i ja sam žensko, pa smatram da nemam pravo da priđem da ponizim tako nekog muškarca, da ga udarim i da očekujem da će on mene poštedeti, a to svi tamo rade, to sam primetila. Kao očekuje tu neku poštedu, ali to bože, ona je žensko. Ne, ona je po meni jedna muškarača, vrlo nevaspitana, kako se ponaša i kako se izražava. To što ga napada, udara i tako dalje. Veruj mi, za nju je jedna takva šamarčina. Ne ovo što ona udara, to nije šamar. Znači, to je ono, pljuska. Znači, može jače. Za nju je jedna takva šamarčina da je vrati u vinklu, da se dozove pameti i tom nekom ženskom ponašanju. Ali opet mislim da je tu iza neki dogovor. Aha. I to dobar dogovor njih dvoje. I sad se sve svede na neku priču da se meni reality više uopšte ne dopada ili izgubio čar realitija. To više nisu ono ljudi koji uđu, znaš, pa vidiš neko ono ide izvlači gaće iz pozadine ili nešto. Da. Vidiš neki nesmotreni pokret, nešto, neko podrigne, sad su pa svi umru od smeha, ali se taj neko zaboravio. Ne, ovo sve nešto ulaze, znaš, svi imaju napolju kao nekog reality igrača sveznajućeg, pa taj mu puni glavu, pa radi ovo, pa radi ono. I onda je reality sad, znači, kad ih gledaš ovako za crnim stolom, vidiš ono projektovane face ovako kao... Znaš, i onda čeka da čuje da li zuji kamera i onda ovako... I svi su tako nešto proračunati i znaju, to jest misle da znaju da prolazi samo seks, preljuba i tuča. A po meni su mnogo zanimljivi bili reality gdje su se ljudi nadgovarali, svađali, smeštali zvrčke jedni drugima, pokazivali neke intelektualne sposobnosti. Ovo sad, mislim, realno možeš sve koji imaju IQ kokoške ili ti 20 da pustiš unutra, isto će ovo da rade. Kad smo kod preljube, mi nismo znali preljube da neko ovako lepo može to da analizira i iskomentariše. Šta će biti posle ljube, vidjet ćemo, ali definitivno ćemo sada dodemo i na treći i posljednji highlight za danas. Idemo na posljednji highlight za danas, još jedan ljubavni par je u pitanju. Još jedan par za koji su ljudi pričali, a možda su oni nešto dogovorili ovo ono. To. Dan, danas, sad ću baš kjes. Taj. To o čemu ti pričaš sad. Ajmo, Anja i Cvel. Tako je, kralju. Pa sam ja davala povod u kazinu da mene neko štipne, bilo kako. Jesam li provocirala, jesam li igrala, jesam li šta sam radila u kazinu? Jesam ti rekao ja za sinoć sad za to? Jesam ti rekao ja? Pa vrate, ja sam rekao Cvele, to tvoja djevojka kriva za sve. Puštaš 5 mjeseci Boru da te vaćari i ljubi, onda ti odjednom smeta. Pa ne može. I ja sad nemam pravo da ustanem da prokomentarišem. A to se nešto znači. Pa nemam pravo. Zato što svako može da kaže, alo, ti dečko nisi kompetentan i ja osjećam isto nešto nisam kompetentan, razumeš? Da, jesi, ja nekaj sa žrtom. A nikad... Šta? Puštaš da ti poljubi nos. Ej bre, mojoj curi neko da ljubi nos. Ma kak? Pa
ne sam trebao da ustanem ovdje sad i tebe da napušim i da te naduvam što si imala takav odnos za njim i njega isto tako i šta je onda bilo? A ti meni govoriš šta si ti radio? Ne, Anja je kriv. Sad ja ispadam kriv, sad sam ja. Ti si možda kriv zbog svoje reakcije u prvom trenutku, ali ti nisi kriv za sinoć. Ja jesam napravio sranje, ali ako smo prešli preko tog sranja i ako smo nastavili dalje i ako se ja 5 mjeseci uvijek cima... Što ti misli da ja namjerno tebi radim? Ne, ja molim te, saslušaj me. Saslušaj me. Da je on uvatio za dupe Bora, a ja tu da sam bio i to da sam ubio. Izvuko bi muš. Da poljubi mene žena, da je neka ovdje, da mi uhvati oko struka, da mi tu ruke ovako, ne za dupe, nego tu. Zamisli tu da mi je neka stavila ruke ovako ili nešto mi uradila. Ja sam se sa Borom svađao već 2-3 puta vezano za te psovke, mimo ove situacije. Što nisi rekao svojoj djevojci kad on to uradi da mu zalijepi šamarčinu? Znači ja sam ti rekao što se tiče svega toga, ja sam to u početku sve gledala kroz zajebanciju. Kroz zajebanciju. I posle, kad je krenulo da prelazi neke granice, posle onog klipa što je bilo, ja sam rekla, ovdje stavlja tačku. Nije šesti mjesec, nego, brate, to se dešava mjesec i po dana. Nije šesti mjesec. Pa, ali šesti mjesec ne pokazuješ neki svoj stav po topi, ne ti si dobar dečko, budi dobar dečko do kraja. I otišli smo na žurku, znači ja nisam niti igrala sa Borom, niti me Bora ljubio, niti ništa. Razumeš, stajala sam sa tobom. Ja tebi kažem. Iza mene su stajali zajebavali se on i Dragane i Bora je rekao, Dragan je kao, sad ću uštinuti Anju i Dragana je rekla, ajde ako smeš i Bora je rekao, smem, ali nemoj da joj kažeš. I onda je on mene uštinuo i Dragana je rekla da me uštinula ona. Nikad u životu nisam došao u ovakvu situaciju, ja sebe hoću da pojedem ovdje što ja doživljavam ovakve situacije. I me i poljubi, i kako se zove, i Čorba, i Kristijan. Što mi si rekao? Šta je bilo smrad ujedno? Šta mi diraš djevojku za dupe? Ne, ti si upijeno, ostane si da skakao. Evo, gdje je bilo obezbeđenje danas? Sinoć da nije bilo obezbeđenja, šta bi uradio? Evo ja ti kažem šta bi uradio, ništa. Ja ne mogu da objasnim ovdje, znači ja ne mogu da objasnim. Rekla... Svi kažu da sam ja kriva jer sam ja kao dala. Pa nije Bora jedini ženska glavo, koji ljudi zabrio. Su ti pomenuli da si više okej okay, za taj odnos što je bio. Ali tvoja reakcija na to. Ponašanjem tvojeg ono sinoći danas, ti njemu daješ zapravo da on opet to ponovi, ti ćeš da ćutiš kad ti vrijeđa čitavu porodicu i si odrazančeš kao da ništa nije bilo. E, to. Čekao bi mu mamu p***u, brate. Moj ti meni se tereš, bolje. Ne može ona do kraja života da flertuje s ljudima, a da ti govoriš nek flertuje, ona, ja sam grešan prema njoj. Kako je u Švedskoj? Ladno, ali standard, brate. Pa nije više ni toliko hladno. Nije više ni toliko hladno, ali standard, brate. Ali standard jeste.